ljubiti. Je, pa Da. mati moja mila. Smo mi na pravom mjestu. A jesmo? Jeste. Jeste. Mi smo na pravom mjestu. Milorad je pekrio. Gledajte to. Taj Evo jednoga. krpelj, jel? A? Joj, napala. Pa ima i tu po livadi. Joj, navataju. Čekaj da ga ubijem. Ama stani, dobro je. Aj vi tu sam sekund. A vidi, jedno plavo, jedno bravo. Jel vidiš? Ko ima tijela, ne znaš šta će nam donese, jel? Evo ga žuti. Evo ga žuti, vidiš ima on konje, što ga repom brani, da. Da. Dobar, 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 dobar. Dobar, dobar. Miran, miran. Visoki bog se. Ne se tako. Kako ti je danas? Nikom strane, nikom. A onda sušane. Visoki. 5 komada. Čega? Mate? Mačke! Mate? Mačkice. Evo, ima 2 minuta. Imam jednoga maloga jarca, ajde vidimo. Tu nam je ljubimac. Ajde, Jadranka. Radim ovo, sad spremam ovaj pizzariju, ovo moram sve vratiti. Pokrali su mi sve jebo. A, A sve su mi bili, ja sve nabavio pokrali, brate. pograli. Pa je bilo ja ono dok sam išao petak. Dođem, nema. Znaš to? Ovo grlo se, sad Pa treba jedno plata. plata. Aj vidi. Ne, daj. Samo sada plata. Ja veća kao. A znam, Uzali kao ona. Dobar žućka. Vidi ga. Žučko. Šta ti je žuča? Hej, jel? Uživaš.
samo jednu, to da nije imao koliko. Odlično sam ja to Jel grije, a? Da, da. Ima još jedan krug. Malo od pauze. Pauza, Marca. Tu. O, Znači Marca proba. Znaš kako će radi, kao od bitke. Uvoće tu, za to i prebaci nogu samo. Slobodno. Samo što nogu da ne bude. Neće me sad. A, pusti to, kad ona stane, onda je gotovo. Dobra, Hajde, čekala. Marce. Tu. Što da se... Ubaci bile A. da bude. Nemam ja te želje da ih smijem. Ma, Strašivca. da si vidjela, bila ona Patricija iz... Strašivca. iz A, iz Rice. Rice. Ona je Ma Patriša. kak je, ona kaže kakav konj je s njim, normalno, ima ja konje u Italiji, mene, kaže sve društvo, ma nije tela, ma daj nemoj me zajebavati, zašto došla, ajde, popiti čašu vina i drži Ideš na ovako konja. mazi, ali nije ni mazla konja, bojala. Pa ja se ujeda, šta je? Pa nećemo ni odat, rekao, samo stala na stolu, samo da sedne. Kad ja krenu, a ona gleda u mene, naprijed gledaj, di gledaš? Poslije voza je, ganja je, neće s konja je bote. I onda zove muža u Italiju, a bože. Ona modni kreator tamo već 20 nešto Ona je godina. išla i Neda išla zajedno i Višu. Da. Zrenjanin, da, vodna kreator. Da, da. U šta sediš? I šta sad? Jel Lakše ti je da sediš. Znam da je lakše. Hoćeš? Neću. Jel- Neću, jel dosta je lepo? sad. Kao i uvek, samo me vrati sećanje. Da, ali grije. Grije. vidite ovoga. Šta mazi. Ne, ovo, znaš šta je ovo? Taj kjer, to mi je naravno to sam. Ovo meni drvo donosi. Ali vidiš, ona majka mu, ona pevala. I ti si došla. Ajde, i ti si došla. Ajde. Ona jedna se ždrebi, ona mala. Najmanja. Što je unutra? Da, Pa treba to danas je je Dranki, sutra. ono je ždrebno. danas je A nešto mi je mlada kao. Pa nije ona mlada, nego tako izgleda. Niska. Doli. Ima i ona, kao i ova, 8-9 godina. A ja vidim da ima stomak, ja kažem sigurno je ždrebna. A ili- njoj sam sad prodao ždrebe u Sinj Nici sto luđa. za tombu. Pa jebote, no to Gledajte, je. nećemo ganci. Oni odmah spraćaju, viš. Gledaj, gledaj. Zato oni služe. Malo je isto da budeš izaš levo desno. Moraš se držati za gribu i nogama. Lajka, dođi. Dobro je. Grebam. Na.